trebalo bi ubijati prošlost sa svakim danom što se ugasi. Izbrisati je da ne boli. Lakše bi se podnosio dan što traje, ne bi se merio onim što više ne postoji. Ovako se mešaju utvare i život, pa nema ni čistog sećanja, ni čistog života. Ko smo i kako smo ovde stigli? Ovo pitanje postavili smo sebi od pamtiveka i odgovarali kako smo znali i umeli. U najstarija vremena, mitom i legendom, potom istorijom i arheologijom. A ja ću ta pitanja postaviti mojim večerašnjim gostima. Ja sam Danijela Kremić, a vi gledate Život kao takav. On kaže da je pohvala najveća ironija, ali ono što je neosporno da iza sebe ima zaista bogatu i uspešnu karijeru. Milomir Marić je srpski novinar, urednik, televizijski voditelj i publicista. Iako Milomira Marića mnogi uglavnom znaju kao voditelja, njegova biografija je daleko impresivnija od toga. Nakon uspeha knjige koju je izdao u mladosti, bio je pozvan da bude gostujući predavač na najprestižnijim univerzitetima na svetu. Milomir Marić je gotovo jednu deceniju proveo prikupljajući sklonjenu i neobjavljenu istorijsku građu iz domaćih i inostranih arhiva. A kroz večerašnju emisiju svoje iskustvo će podeliti sa nama i otkriti nam ko smo i čiji smo. Dobro mi došli. Kako ste? Nisam se prepoznao ovo. Kao da je umro ovaj čovjek. Milomire, pa kako to? Ja sam ja ono na početku rekla da vi kažete, inače vrlo često to čujem, ironija je najveća. Ma kada se neko pohvali da je to... Ma najteži trenuci su predmet sprdnje ako ih preživiš. Samo da preživiš. Posle ćemo se tome smijati. Mislite da je Ma tako? Ma da, ja sam bio osuđivan na smrt, u smrtnoj opasnosti. Sad se tome smijem. Hvala. Sve svoje ubice sam nadživeo. Aplauz, molim vas. Hvala, Milomire, pričat ćemo na tu temu da predstavimo našeg sledećeg gosta. Nedavno je proslavio svoj zlatni jubilej, 50 godina, ozbiljna cifra i ozbiljna karijera, a i dalje peva glasom Slavuja koji nam dolazi direktno iz Mrčajevaca. Miroslav Ilić, poznat kao Slavuj iz Mrčajevaca, započeo je svoju muzičku karijeru 1962. godine, ostavljajući neizbrisiv trag na sceni narodne muzike bivše Jugoslavije. Njegov jedinstveni glas i emotivni izražaj brzo su ga katapultirali u vrh estrade, a njegove pesme poput Polomiću čaše od kristala, Božanstvena ženo i Vino točima, vino ne pijem, postale su evergreen hitovi, osvojivši srca publike širom regiona. Ali jedno je sigurno, da nikada nije postao momak iz grada, već u duši ljubomorno čuva svoje rodne Mrčajevce, jer nikad nije zaboravio ko smo i čiji smo. Miroslave, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Znam da, ako sad pitam kako ste, znam šta ćete mi reći. Nisam dobro, imam neku prehladu, baš sam ono... Ali dobro, nisam ovo, kad sam čuo pogotovo ko će sve biti ovde, gost. Pa molim vas, hvala Miroslave. Vam puno što ste, jeste ali tako zato, prehlađen. Ali zato bih zamolio ove momke s kamerama da ne hvataju mnogo krupno, da mi ne vide ove podočnjake ovolike od nespavanja i od ove prehlade. Ne, snimaju u Photoshopu i delaš kao pre 30 godina. Ne, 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 neka drže Milomire onaj takozvani Ameriken. Da, da, kadar. Da. Hvala vam puno što ste i tako bolesni, eto večeras došli da budete gost naše emisije. Zaista hvala nam je čast. Vreme je da vam predstavim našeg sledećeg gosta. On za svog oca kaže da je voleo svoju suprugu Lulu i kafanu. A mi smo voleli njegovog oca kao ikonu i velikana srpskog glumišta. Svi znamo ko je bio i ostao Bata Živojinović, legenda jugoslovenskog glumišta. Ali ipak najbolje ga poznaje samo njegov naslednik Miljko Živojinović. Ako je istinita čuvena misao reditelja Federika Felinija, da nepravda čeliči karakter kada je reč o Miljku Živojinoviću, sinu legendarnog glumca, od njegovog karaktera sigurno bi se već mogao iskovati jedan od najtvrđih mačeva na svetu.
Iako je prošao kroz mnoge nedaće koje mu je život priredio, jedno je sigurno, Miljko Živojinović nikada neće dozvoliti da se zaboravi ime njegovog oca, barda srpskog glumišta Velimira Bate Živojinovića, te će nas tako i kroz večerašnju emisiju podsjetiti ko smo i čiji smo. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer i hvala na ovoj divnoj najavi. Jel vam se dopada? Ja verujem da ste svi uživali, sva trojica večeras. Boga mi, neko se baš potrudio. Jeste, jeste. Naš Filip, pozdravljamo našeg Fiću. Hvala Fićo za ove divne najave koje si pripremio za naše goste. Naravno, pričat ćemo na našu temu vrlo brzo. Moramo da kažemo da je jako važno da znamo i ko smo i čiji smo, je li tako? Apsolutno, ja sam bio presrećan kada sam razgovarao sa vašim organizatorima oko teme emisije i mislim da je to jedna značajna tema koja, čini mi se, po prvi put ovako dolazi u javnost i direktno da se o tome razgovara na televiziji. Baš tako. Meša Selimović je jednom davno rekao da smo mi ničiji. Uvek smo na nekoj međi, uvek nečiji miraz, a pravo je vreme da to saznamo kroz večerašnju temu naše emisije. Ko smo i čiji smo? Evo još jednom dobroveče, dragi moji divni gosti. Meni je čast zaista da imam ovakve velikane u studiju, obzirom da sam ja, pa sigurna sam, početnik za sve vas i po stažu i po godinama, ali hvala vam puno što ste večeras sa nama. Morat ćeš ti da radiš, mi da se odmorimo malo. Pa ja ću sada da probam da učim, je li to u redu? Vi ćete, gospodine Mariću, meni večeras da održite čas. Ja sam rekla da ću doći kod vas privatno na časove, da vi meni pokažete kako u nekim situacijama treba čovek da se postavi, da se ponaša, ako mu ne prija sagovornik preko puta. A meni često napadaju kakvi su moji učenici. Oni se razmivaju po svim televizijama, ne mogu ih prepoznati. Jel tako? Jel ste vi zadovoljni? Ja sam zadovoljan. To je najbitnije. To je najbitnije. E sada... Najvažnije da ne liče na mene. A zašto mislite da je najvažnije da ne liče pa na vas? Pa evo, vidim kako se ponavlja. Vi ste toliko godina, pa nemojte, vi toliko godina trajete da vi niste tako dobri, bez obzira što vi ne volite da vas mi hvalimo, da niste vi tako dobri i da niste tako kvalitetni. Ja ću se obraziti do kraja emisije. Nema veze, sam. Kako ide u propast. Ono što večerašnja tema, čuli ste, ko smo i čiji smo. Evo, dakle, sada da krenemo, pitanje za svu trojicu, ko želi može prvi da odgovara. Kako vi doživljavate ovu temu? Miroslave, hoćete vi? Nema problema. Kako ja doživljavam? Ja sam, odavno tragao za to. Ko sam, šta sam, davnih godina sam čak angažovao jednog gospodina, mislim da je on iz Ljiga, da mi napravi porodično stablo, da vidim... Odakle sam. Ali, nažalost, crkve su, Milomire, ti to dobro znaš, crkve su uglavnom izvori tih podataka i ne može da ide, ne znam koliko, unazad, nekih 250, eventualno čak do 300 godina unazad. Po tim podacima, moji su bili nekad u istočnoj Hercegovini drobnjaci i tu je začeto to porodično stablo. Odatle su jedno vreme proveli u Crnoj Gori, gore lijevo tamo od Danilovgrada, ona brda, ima jedno selo Vinići se zove. Ima čak jedna legenda kako su moji Milomire Mrčajevci dobili ime. Jednoga dana, jedan od tih, moji su tamo bili Mrčajevići. Pa jednoga dana, jedan od tih Mrčajevića posjeće nekakvoga Turčina, za turskog vakta, pa diže se silna vojska za osvetu, a Mrčajević i mali za toliku vojsku put pod noge i zaustave se pored Morave, danas gde su moji Mrčajevci, po Mrčajevićima, ali pisanih tragova nema. To je legenda, ali koju smo mi, Mrčajevčani, prihvatili. Mene su tokom svih ovih decenija, koliko se bavim ovim zanatom, pitali šta je to specijalno toliko u tim tvojim Mrčajevcima? Ovdje puna su ti usta Mrčajevci. Neko te pita nova pesma, ti ima, pusti pesmu Mrčajevci. Svako
ko mi je postavio tako pitanje, voleo sam da odvedem kod mene u Mrčajevce, da mu pokažem grobove mojih pradedova, dedova, baba, prababa. To je dovoljan razlog zašto sam vezan za Mrčajevce. Su generacije koje su odrastale, a osim toga to je jako pitomo mestašce. A čekaj, a kako moguće da smo svi iz Hercegovine, i moji su došli iz Hercegovine, 1802. mi imamo našu učitelju, prezivaju se Ratković i negdje iz okolina Nevesinja, u okolinu Gornje Milanovca, i jedan od mojih predaka je bio sa Milošem u Takovu, kad je dizao ustanak. 1902. već smo toliko napredovali da imamo mi u porodičnoj kući jednu diplomu 2,5 metra kao dobitnici najbolja rakija u srednjoj Evropi, u Budimpeštu, na nekom sajmu. Šteta što ne proizvodi rakiju, to bi bilo idealno da se stavi kao etiketa na flašu. Ali ovo je sramota, sad ću morati malo se odmoriti pa ću napraviti tu rakiju. Dobro, jel volite da pijete rakiju? Ne, ne volim. Iako sam iz Gornje Milanovce da je najbolja rakija, tačno, ja ne pijem. Tačno. Ne, hoću da kažem da bi imao već tradiciju. Pošto ne, ovi svi izmišljaju tradiciju. Ovo stoji na zidu, samo ta diploma, secesija, 2,5 metra, veliki. Pa ajde, kad smo krenuli u ovom pravcu, otkriću vam nešto što čak ni Milomir Marić ne zna, a to je Kosto Živojinović. Moj deda, batin otac Dragoljub, je bio telohranitelj Nikole Pašića. I Nikolu Pašića su zvali Baja. I mog dedu su celog života zvali Baja i on se obraćao ljudima u razgovoru, nije rekao druže, gospodine, bato, nego je govorio Bajo, Bajo. I praktično Živojinovići su nastali od Radojkovića. I potpuno se desila ista situacija kao što je Miroslav ispričao. Znači, taj Živojin Radojković je posekao jednog Turčina koji mu je napao sestru. I tada je bio običaj da se promeni slava i prezime, da bi se sačuvala glava. I on je došao iz neke tromeđe, recimo oko Tutina, gde se spajaju Crna Gora, Srbija i, da kažemo, taj deo Kosovo. I došao je u Koračicu i posle njega se rodio Mihajlo, pa Milenko, pa Velimir prvi, pa Dragoljub moj deda, pa bata Velimir, pa ja i sad opet moj sin Velimir. Tako da sam ja tačno 7. koleno u odnosu na tog Živojina i on kao da je znao da će mene to celog života interesovati, deda je to meni preneo. I kad sam imao nekih 17-18 godina, dugo smo pričali o tome, ja sam sačuvao isto ovo, kao što je Miroslav rekao, porodično stablo sa obe strane, a bato to nikad nije interesovalo, nije se bavio tom nekom genealogijom ili kako bi se to nazvalo, ali mi svi u stvari u sebi tražimo neke svoje korene. Kao što kaže Milomir, zašto smo mi svi došli od nekud? Pa zato što mi, nažalost, u našoj školi nismo učili da smo im imali najmanje 3 srpske države. Kao što su Italijani imali 7-8 svojih država, pa ih je Garibaldi ujedinio u 19. veku. Kao što su Nemci imali svoje države, pa ih je Bismarck ujedinio u 19. veku, što Njegoš ispominje na početku Gorskog vjenca. Tako smo i mi Srbi imali svoje države i nismo bili jedinstvena država da bi svi bili na istom prostoru. Tako da smo svi... Imali smo države u Dalmaciji, u Hercegovini, Bosni. Tako je, i na kraju krajeva potpuno je legitimno da smo mi svi posle kad smo dobili svoju državu u ovim granicama došli u, da kažemo, maticu. A šta je to što zapravo određuje svakog od nas? Taj neki kulturološki DNK naš? Šta je to što određuje naš kulturološki DNK? Da. Zašto smo mi ovakvi kakvi smo zbog tog nekog DNK? Pa znate šta, vi imate onu seriju Moj rođak sa sela, gde u jednom divnom, kako bih rekao, dijalogu između Vojina Četkovića i Gagija Jovanovića, on objašnjava da Miloš Obilić je bio predvodnik vitezova reda Zmaja. I da je to istorija rekla da je on došao i ubio Murata nožem. Međutim, u toj seriji, Lale Pavlović, koji je scenarista te serije, objašnjava da su zapravo to bili vitezovi koji su bili u to vreme najjači na svetu, koji su sa svojih 50 kilograma oklopa i na konjima
napravili njih stotinak jedan jurišni odred koji je išao i probio sve ispred sebe i došao do Murata i ubio ga. Znači, ako pričamo o tom nekom našem DNK, ja ne znam koju bi drugu asocijaciju uzeo, osim da kažem da smo mi bili i ostali vitezovi, heroji, junaci, i da na taj način, kroz neku možda i nesvesnu percepciju, imamo danas ovakve divove, kao što je Miroslav Ilić, u svakom segmentu, kad malo bolje pogledate, i da je taj neki heroizam u našem DNK. Nije to negde bez veze kada su nas naši stariji pitali, ja se sećam baka, deka, pa ono čuveno, čiji si ti mali? To je vrlo, vrlo značajno. Nama je to smetalo, kada si mlad, to ti onako bez veze, šta sa tebe, pa briga ko je i čiji je, ali zapravo to je jako važno, jel tako? I to je isto ostalo od starina. Tako je, da negde mi znamo sa kim ćemo sutradan imati posla, jel tako, Milomir? Najbolje kao tvoj otac glumac. Tito je mislio da on Zagorac, da nije iz Srbije. I jer se njemu dopao u filmu Breza kad je igrao i on je mislio iz Zagore, pitao ga da li je iz Zagore. Kasno su se sprijateljili. A da li veruješ da mi je to isto rekao i Branko Lustig? Radeći ovu monografiju o Bati, intervjuisali smo 100 sagovornika koji su radili sa njim. Ljudi ovdje ne znaju, Branko Lustig dobio 3 Oscara. Tako je, dobio za Gladijatora i dobio za Šindlerovu listu. Da. Ja sam ga zvao u Los Angeles i pitao sam ga da li bi mi mogli da pošaljem ekipu da vas snimimo u LA, jer tamo su živeli Goran Gajić, Mira Furlan, Gaga Antonijević i tako puno naših ljudi. A on je rekao, ne, kaže, ja ću doći u Žumberak. Pa rekao, šta vam je to Žumberak? I onda je on isto to kao Tito rekao, pa to je moja Koračica. To Zagorje podseća na Šumadiju, na neki način. I onda smo mi postali ekipu koja je otišla da ga snimi u Žumberku i stvarno je bio divan intervju sa njim. Ali mislim da je ovo što kaže Milomir, Tito više rekao, to je zbog nekog bratstva jedinstva u tom trenutku, kao to je sve isto, Šumadija, Zagorje i tako dalje. Tako da, mene je fasciniralo nešto drugo. Zašto je Tito, koji je bio, ako se ne varam, 92. godište, prihvatio Batu koji je bio 33. godište? Znači, razlika između njih, koliko je to, 39 godina. I on ga je potpuno ravnopravno prihvatio sa sobom i da se druže i da komuniciraju. Jedini je smio da mu priča viceve koji se pričaju. I koji je jedini pričao viceve njemu i tako dalje, i tako dalje. To je meni i dan danas jedna enigma kako je on baš njega izabrao da mu on bude blizak na taj neki način. Miroslave, vi ste veliko ime kada je muzika u pitanju, ali za koga vi možete da kažete da je negde ostavio najveću ostavštinu kada je muzika u pitanju? Ova vrsta muzike kojom se ja bavim. Tako je, tako je. Pa za mene je to uvek bio Predrag Živković Tozovac. Ja sam to već gostujući u par sličnih emisija govorio i ne odustajem od toga. Za mene je Tozovac na vrhu. Dole možeš da nižeš po ukusu tvom, ali on sigurno mora da bude po ukupnoj ostavštini. On je pisao i tekstove, i pisao i muziku za svoje pesme, bio je korektan muzičar. Meni se sviđa čak i njegovo pevanje. A ono, Milomire, na što sam mu ja najviše zahvalan, on je razbio jedan stereotip o nama narodnjacima. Do Tozovca, za nas narodnjake, bilo je rezervisano, evo sad smo u televizijskom studiju, neka televizijska emisija, samo što ti ovako kredom ne nacrtaju putaču, stani tu i pevaj. Prvi je Toza bio... I on je šovu pravio. Prvi je Toza bio, Milomire, koji je... Kao i glumac, kao nastupio. Malo šarma, malo magupluka uveo, ono... Da se vidi da si... Živ čovjek. Tako da i dalje ostajem pri tome da je Tozovčeva zaostavština ukupna. I on je danas sahranjen zajedno sa Batom, ne znam da li to znaš. E, nisam znao to. Znači, umro je prvo Bata, pa je umro Cune. Onda je on tu sahranjen, pa je onda umro Tozovac. I on, njih trojica su sad zajedno u Levi Velikana, što je vrlo interesantno. Tako je, nismo znao. Ali, Miroslave, evo, pojavljaju sad ove biografije pevača, verovatno će i o tebi da se snima. Sad, Toma, kad se uporedi sa Tozovcem, tobom, on je jedna nesrećna sudbina, dotakao sam dno života i zato je taj film i uspeo. O vama
koji ste bili uspešni, teško bi se napravio film. Ljudi vole gubitnika. Je li imate želju da, na primjer, imate ne, tako neki ne, film? Ne, apsolutno ne, apsolutno ne. Ja se sećam davnih godina, Milomire, 80 nekih. Dok sam ja radio sa producentom, pokojnim Rakom Đokićem. Ja sam bio prvi kom je bilo ponuđeno. Bila je neka, ti to znaš sigurno, bila je u Novom Sadu neka producentska kuća, zvala se, čini mi se, Panonija ili tako nešto. I onda je Joca, je li Živanović beše? Jesu, čuveno. E, trebalo da napravi scenariju. Po tekstu pesme Voleo sam devojku iz grada, gde bih kao i ja nešto. Ja sam to odbio. Da li sam pogrešio ili nisam, ja ne znam. Ja sam želeo da budem samo pevač. A da li biste sada to odbili? Da dođe ponuda tako? U ovom trenutku kad me to... Kad... Je gledaš ove filmove? Gledam. Jeste gledali Tomu i ovo nedelju? Jako me interesuje, Milomire, pa kako ne. Gledao sam i o Tomu, gledao sam i nedelju. A je Toma izmišljeni? Nije onaj koga si ti poznao? Kako? Je li Toma izmišljen? Da li je on bio takav kakav jeste i kakvog ste ga vi poznavali? Pa gledao sam oba filma i... Kako me Bog skrojio tako pošteno, iskrenog, mislim, direktnog, filmski, Toma je, recimo, fenomenalno urađen, Milomire, filmski. Ali su izvučene iz Tominog života tačno oni delovi koji će da dirnu publiku, da zaplače, da ovo, da ono. Ali nije to cela priča o tome. Svaka čast na filmu, mislim, stvarno je dobro odrađeno. Ovo sa Jake-om, malo mi nedostaje više priče o Jake-u, jer Jake je stvarno, mislim, od njemu možda napraviš tri filma. A ovde ga malo ima, Jake-a kao Jake-a. Jeste gledali vi film o Jake-u? Pa to je više atmosfera tog doba, više... Pa da, da. Jeste gledali vi film o Jake-u, jeste? Da. Pa... Znači, samo mi da pogledamo. Ne kajem se što sam otišao da pogledam ni jedan ni drugi. I kogod... Voli film, treba da vidi kako smo mi to uradili. Ja sam gledao i Bohemsku rapsodiju, o Queenu. Nije, to su sad jako popularni filmovi u celom svetu. Pa gledao i o Johnnyu Cashu sam gledao film i o mnogim tim nekim belosvetskim. Kako bi izgledao film da se snimi o vašem životu? Šta kažete na to? Koji žanr bi to bio? Još je rano da se snimi film o Milomiru. Ima još to što da kažeš. Oni su smatrali da sam ja špijun svih mogućih obaveštajnih službi. I to ja mit, ja nikad nisam to demantovao. To mi je spaslo živu glavu. Da su takvu informaciju, Milomire? Koji su mi pretili smrć. Da su oni znali da iza mene niko ne stoji. Pa mene bi ucmekali davno. Ma daj. I bolje da su oni... Ma daj, pa pusti ga, mislim. To je njegova žvaka. Pa dobro, ali ko pusti takvu informaciju da vi radite to? Neće reći da... Treći put ga pitam. Ja u Budvi dole, u Budvi 80 neke godine, imam kuću dole. I šetam se i vidim ono izložene knjige. I za oko mi padne jedna knjiga. Piše gore Milomir Marić, dole piše Deca komunizma. Moram ja ovo da kupim, da vidim o čemu se ovde radi. Ja to kupim. I prelistam. Interesantno štivo, ali takvu knjigu, u tom trenutku ti da napišeš, a da nemaš neke veze sa nekima tamo, mislim, to okače mačku. Šta kažete sad na ovo? Imali vezu? Ja ti to ne zameram, ali to okače mačku. Najbolje je bio sin jednog našeg diplomate, generala, ko je bio i disident i bio u zatvoru i pobego u Ameriku, on je arhitekta, inače oženio se sestrom Mire Marković, i sad on se vrati iz Amerike. I on misli, da izjavu u nekim novinama, da je to neki institut UDBA napisao tu knjigu i da su našli nekog dečka, da ga slikaju i da kažu da je on to napisao. To je najveći kompliment koji mi je neko dao. Nažalost, morao sam sve to sam. Da me nisu puštali na vrata, dolazim kroz prozor. Ja sam bio... To vreme doći do tih podataka nije bilo tako lako. Nije bilo interneta, nego moralo kroz prozor. Ja sam kao mladić bio... Neki Windows je postao. Ubica sa dečim licem. U glavi sam imao... Tad nisu bili ovi čipovi, nije bilo Google-a. To je sve bilo u glavi. Mene su zvali Britanika, enciklopedija.
sve što sam pročitao, ja sam zapamtio. Sad sam malo zakrečio, ali ponešto i ubode. Mogu ja da kažem nešto o Milomiru, ako dozvolite? Da bi razumeli i poznavali njegov novinarski opus, treba da se vratite u vreme kada je on počeo. On je kao jedan radoznao čovek imao jako široku temu interesovanja od kulture, politike, sporta i tako dalje. I mi smo svi bili njegovi veliki fanovi jer je on bio već posle možda godinu dana svog rada zvezda. Kao u sportu kad vidite da se pojavio sad neki Džajić, tako se on pojavio u novinarstvu. I mislim ono govoriš o periodu kad je radio kad Dugi. Kad je postao Milomir Marić. Da. To je period kad je radio Dugi. I Duga. 70-80. On je pokrenuo i niz drugih časopisa, da. Ali to ću, kazat ću i o tome par rečenica, ali da bi neko to postigao što je on postigao, morao je da ima najmanje dva kvaliteta. To je prvo da ima jako dobar prilaz arhivskoj građi, jer onda mi intervjuisao takve ljude, tih veličina iz politike govoreći, on je morao da ima činjenice. I drugo je ovo što je on rekao, ili da ulazi kroz prozor, ili da ima dobar rezo, što kažu Francuzi, dobru mrežu koja će da ga preporuči. Jer u to vreme kad smo mi živeli, tim generalima, tim narodnim herojima, tim političarima, nije smeo da se okrene telefon. A kamoli da im se uđe u kuću, da im se uđe u razgovor i da im se postavljaju takva pitanja kakva je on postavio zapravo. A Miko, znaš zbog čega je to? Ja sam ušao u te kuće i ja sam bio ko neko vambračno dete njihovo. Njihova deca su bili ili narkomani, ili su radili u Genexu, Inexu, živaju negdje u inostranstvu. Oni su prezirali te svoje očeve, oni su njima dosadni kao očevi. Svakoj deci. I onda sam ja došao. I oni su na kraju života želi da nađu nekog da ih sluša. Njih nije slušala ni žena, ni deca, niko. I ja sam bio prvi koji ih je saslušao. I oni su želi da ostane neki trag u njima. I zato su to pričali meni. Ali si bio dovoljno hrabar da im priđeš uopšte? Da, ali recimo tad je to bilo zabrano. Ja sećam sad jedan od savjetnika Borisa Tadića, njegov deda je bio advokat Draže Mihajlovića. I onda su osuđeni advokati Draže Mihajlovića poslati u zatvor. Kao narodni neprijatelji i oduzate sve im kuće. I taj savjetnik Borisa Tadića, iako je imao 5-6 kuća na Dedinju, hteo i tu još jednu kuću. I sad ubedi Borisa Tadića, koga to nije interesovao, ajde da nađemo grob Draže Mihajlovića, da rehabilitamo i Dražu, i mog dedu, i kuću da mi vrate. I onda su oni otvorili sve arhive, vojne, državne bezbednosti, policije, ne znam šta nisu radili. I oni to objavili. I profesionalni istoričari, pametni ljudi. I oni nisu našli ni jedan dokument, ni jednu činjenicu koju ja nisam ukrao 40 godina ranije. Bravo, to je to. Bravo. Bravo. Moram da vas pitam, sigurna sam da ste vi već gledali intervju. Novinarka Amanpour je imala priliku da za CNN ugosti našeg predsjednika Vučića. Šta biste vi nju pitali da vi nju intervjuješete i kakvo mišljenje imate o tom intervju? Evo mi sada imamo priliku i da vidimo taj intervju koji je dao Aleksandar Vučić tada. Kristina Amanpour je velika novinarka iz Irana, posle pada šaha, dolaska Homenija, njena porodica, bogata porodica je prešla u Ameriku, završila sve studije i nekako njena slava se pokopila sa našom nesrećom. Od kad je ona izveštavala iz Sarajeva, onda sa Kosova, mi smo bombardovani, mi smo bukvalno uništeni. Ona je stvorila crnu legendu o Srbima. I ona je iz Sarajeva izveštavala Srbi, bombarduju Srbi su nacisti našeg doba, zaboravite holokaust, sad su Srbi. I zapravo ta ratna propaganda, zahvaljujući presudama u Hagu, postala istina o nama. Teško da ćemo se mi izboriti protiv te crne legende o nama. I upravo Kristina Amanpour je
Za nju je svejedno da li je na čelu Srbije Milošević, Vučić, Đinđić, Tadić, nema veze. Srbi su zlikovci, ona ide sa tom propagandom. Kako je vama izgledao baš ovaj intervju? Pa ona ga je napala, predstavljaj, to su bila dramatična vremena posle Banjske, kad je sva svetska štampa krenula ponovo na Srbiju. Praktično, tim događajem je srušena jedna uspešna diplomatska ofanziva Srbije. Kad je prvi put u Americi promenjena slika o nama, kad je izgledalo da ćemo doći do nekog kompromisa na Kosovu, da će Srbija da se nekako izvuče, međutim, napravi se takav jedan događaj koji sve to promeni. U Sarajevu, dole na Kosovu, ljudi kad bi videli kamere CNN-a, kad bi videli Kristina Mapu, oni su bežali glavom bez obzira i su znali da počinje direktan prenos, nešto će eksplodirati, neki haos, Srbi će biti proglašeni, ko zna zašta. Evo recimo sad, posle svega, ja sam upoznao teohranitelja Alije Izetbegovića. On je ovde neki zaštićeni svedok, ide na suđenje. I on mi priča, on stoji pored Alije Izetbegovića. I on zove nekog telefona i kaže, je li eksplodirao? Oni kažu, nije. Pa kaže, što ne eksplodira? To su bile one Vase Miškina, posle Markava. Posle Vase Miškina nama su uvedene sankcije. Srbija je izolovana. Upropašćena jedna generacija. Posle Markava počelo je NATO bombardovanje položaja Republike Srpske. Posle Račka počelo NATO bombardovanje Srbije. Jedna televizijska stanica može da izazove propast jedne zemlje. I upravo Kristijana Mampuri je bila specijalista za takve događaje. Ali ja se sećam, jedan put napravi ona film o Arkanu. I tražio Holbruk Milošu da mu izruči Arkan. I ja sam s Arkanom imao velike sukobe. I dao sam neku izjavu, sad svi kad ga hvale, ja ću da ga napadam, a kad mu bude teško, ja ću ga braniti. I napravi Kristina Mampur film o Arkanu sad, kao najveći zlikovac na sve. I on mene zove. Rekao si, kad mi bude teško, doćeš da me braniš. I umeđu jednom pres-centru Arkan drži konferenciju za štampu i ja sedim pored njega i branim ga od Kristijana Mampur. A po dobro, posle me opet osudio na smrt. Ali eto, živ sam. Hajde da se vratimo i na ovu temu, moram da vas pitam. Miljko, šta je to osnovno što ste naučili od svog oca? Kakvi trebate da budete kroz život? Šta je vaša zvezda vodilja bila i ono što ste vi primarno poneli iz vaše porodice? Bata je bio zaista patrijarhalan čovek u pravom smislu te reči i porodica je za njega bila sve, ali isto je tako bio fanatik za posao kao i svi uspešni ljudi. Vi ne možete da budete uspešan ako niste vredan čovjek. Evo, Miljko, samo da te pitam. Meni je rekao bata da nijedan svoj film nije gledao. Da li je to ovo? Kaže, nijedan film. Kaže, neću da se potresa. Naravno da to nije tačno. A snimio je 150 filmova. Naravno da to nije tačno. Ti znaš kako je... Je gledao makar na televiziji? Gledao je on ne većinu, nego gledao je bar 80% svojih filmova, ali ima nekih 20% filmova koje nije gledao iz nekih svojih razloga. Ali samo da odgovorim na ovo pitanje, ono što smo mi poneli kao porodica, sestra i ja, je nešto što mislim što je bata poneo i od svog oca, i od svog dede, i pošto je tema emisije Ko smo i čiji smo, odakle smo, daću samo jednu malu anegdotu iz naše porodice, a to je da je moj deda, kada se ženio, nije pitao za dozvolu svog oca, nego svog dedu. Hoću da kažem koliko je ta vertikala u Srbiji snažna i jaka, i takav je bio i bata, i takav ja pokušavam da budem sa svojom decom. A može li to sada u ovo vreme? Naravno da može. Pa sad sam skoro video na internetu jednog američkog filozofa koji priča o tome da sve ovo što se sada dešava ovim ljudskim pravima, o dozvoljavanju promena pole deci koje su maloletne i tako dalje, on je baš rekao, zamislite da se to tako nešto dešava u Srbiji. Pa kaže, u Srbiji nema
te vrste zloupotrebe ljudskih prava, nego čovjek koji je otac, koji je pater familijas u svojoj porodici, on će da da život za svoju decu da budu ono što ona treba da budu, a ne da bude dozvoljeno da ona budu izmanipulisana sa nekim ljudskim pravima, sa nekim nevladinim organizacijama i tako dalje. Znači, mi imamo svoj, kao država, kao narod, svoj kostur, ko smo, šta smo i odakle smo, i to je nepromenjivo. To neće promeniti nikakva propaganda i nikakva ljudska prava i tako dalje. Prema tome, šta je to što je nama Bata dao, to je pre svega radna etika, hrabrost, da se ide kroz život hrabro, ponos, da znaš ko si, šta si, kao što Miroslav priča o svojim mrčevicama, ja bih mogao pričati o koračici dva dana bez prestanka. Znači, to smo mi. Beograd je nešto gde mi radimo, gde živimo, gde se ostvarujemo, kao grad velikih mogućnosti, velike šanse, velike publike ili kako god hoćete. Ali naši koreni, to smo mi. Tako je. Miroslave, kada ste kretali onako u krupnim koracima ka velikom gradu, koji savjet ste dobili od roditelja i šta je ono što vi pamtite i što ste vi poneli iz vaše porodice i čega se i dan danas pridržavate? Ja bih da se nadovežem na ovu priču koja mi je slatka. Milomire, ja čuvam vojnu knjižicu mog dede, pokojnog Radoslava Ilića. Bravo, ovo je bravo, stvarno. Bravo. Ovo je legat. Da, tako je. Vojnu knjižicu, to je to. Sve što izgovorim može da se proveri. Eno mi je kući, stoji na, kao Amajlija. On je bio Solunac, inače. Da li beše Šumadijska divizija, artiljerijski puk Tanasko Rajić. A piše u tamo u onom... U bukvici. Jedan, u knjižici ima jedan deo gde te opisuju, ne znam, crna kosmata kosa, brkovi, srednje visine, izuzetno razvijen, ovako kao ja. Pa jeste. To se čuva u kući kao relikvija. Tako je. Kao relikvija. I to ne može da se zaboravi. Ja hoću u Evropu. Aj sad malo da... Ja hoću u Evropu. Ali hoću sa onim mojim. Znači, jezik, pismo, običaje. Tako je. To ne dam. Sistem vrednosti. Ni po svoju cenu ne dam. Tako je, sistem vrednosti kako smo rasti. A hoću u Evropu. Ali moj model na kome sam genetski ne dam. Pa tamo ne otišu u Evropu. Mislim... Miroslave, ja moram da vas zamolim. Znam da ste bolesni. Mi večeras, naši gledalci su navikli da mi ovde uvek imamo bend u našim emisijama. Ne, moram Milomiru. Mora da ispriča ono. Ne znam kad ću ga sledeći put videti da mu ispriča jednu priču, a vezana za mog oca, pokojnog životu. Ti to dobro znaš, 68. godine partija je htela da omasovi članstvo radničkom i seljačkom omladinom, a ja napunio 18 godina maturant u Čačanskoj gimnaziji. I ja hoću da doprinesem, hoću ja u partiju. I ja podnesem zahtev. I ne znam koliko vremena je prošlo, ja primljen. I ja srećan. Ja to pričam otvoreno, tako je bilo, zlato moje, nema to trte mrte. I ja sam srećan, dolazim kući, i sa vrata saopštavam pokojnoj majici, ocu, primljenu partiju. Majka pokojna se prekrstila, crni miro, koji je dan danas? Ja ne znam, da li bio utorak, sred... Ja tebe, sine, vodim u nedelju da pričestim, a ti posle kako je. Što je bio prvi šok, bilo mi ne za mene. Ja nisam imao pojma tad da je to bilo suprotstavljeno, što je greška, inače, po meni bila. A otac... Otac je skočio kao opare. Kad je zveknuo Milomire vratima, ti materina, mogo si nekog nešto i da pitaš, kad je zveknuo mi vrat, a ja gledam Milomire za mojim ocem kao za državnim neprijateljem. Moj se otac ne raduje. Kako to, Bog? Ne vidi šta je napredak. Međutim, posle par dana on meni ispričao priču. On je sremski borac, inače. Prošao je tu Golgotu Sremsku,
Video šta je. I tamo je bio regrutovan u SKOJ tadašnji. Imam diplomu koju čuvam isto, kao onu dedinu vojnu knjižicu, Žikovu, živote pokojnog oca mog. Znaš kako je partija posle rata ono na brzinu osposobljavala kadrove? Života je bio osposobljen za sreskog, tad su bili srezovi, sreskog načelnika za fiskulturu za grad Čačak. To bi po današnjem bilo gradski sekretar za sport. Je li tako? Tako je, tako je. Eno, imam čuvam ministar tu diplomu. Ministar na gradskom nivou. Kogod želi da je vidi, može da je vidi. Da. Ali mi želimo sada da vas čujemo. Ali možemo da vas čujemo. Može aplauz jedan. Ja Miroslav, on mene bojkotuje, on neće da nam peva. On neće da nam peva, ali može večeras da mi čujemo, makar onako, bez benda. Čekaj, benda ti možeš ne... i promukao. Možeš može, naravno. U snu, možeš u bio kom stanu. I obećao je da će otpevati makar, eto, božanstvenu ženu. Ovdje imamo želju iz publike, jel nije problem da se čuje ta božanstvena žena? Mi nemamo bend večera zato što je tema takva kakva jeste, a naši gledalci navikli da imamo i taj muzički moment. Možemo zajedno. Jel nema ni jedan muzičar? Nema. Nema. Nema, nema. Čekaj, da odredim tonalitet, da? Ne znam šta je vrednije u tebi, da li si bolja ili lepša žena. Živeću i voleti tebe, kunem ti se da si božanstvena, božanstvena ženo, sve ću da ti dam. Vezala nas ljubav kao noć i dan, moja sreća to su ta roka tvoja, božanstvena ženo i boginjo moja. Hvala vam puno za ovaj divan moment. Ja uživam, ali ovo nije prvi put. Vrlo često ja sam imala tu privilegiju da nam gospodin Miroslav Ilić onako peva uživo i da slušamo i uživamo i radili smo puno puta i sarađivali. Tako da znamo mi da vi kad ste bolesni, što reče gospodin Marić, vama ovo nije ništa. Koliko se puta dešavalo, pa koliko puta smo svi došli na posao pod nekim... Ali tvoj posao je specifičan i divno je da ti sa ovakvim svojim zdravstvenim stanjem si i dalje slavuj. To se dešavalo i pred neke važne nastupe, koncerte. Možda od stresa da to bude, jel? Ne. Desi se jednostavno. Od bolesti. Jednostavno, baš pred koncert ti se nešto desi. Važno je da publika vidi da ti tog trenutka daješ maksimum. Tako je. Publika vidi da nešto, ali vidi da ti daješ... Jesi negde omano, jer negde nisi zapalio publiku. Da nisi znao šta da im radiš. Da su sedeli da on tako i nisu se veselili. To gledaju te ko u pozorište. Yes. Ajmo, ovo je... Znaš da je bilo to? De, vidiš. De, počuj pitanje, ali setio sam se. Tek je bila otvorena 80 neke godine sportska dvorana u Obrenovcu. A ja inače na turneji jugoslovenskoj tada i imam i u Obrenovcu koncert. Ali pošto je Obrenovac pun muzičara, muzikanata, muzičara, ja želim da u Obrenovcu bude to top. Pojačam orkestar, dovedem... Ne znam, ne mogu da se setim, Boru Dugića, Boki Milošević, pa ne znam, da to baš bude onako moćno. Krcata dvorana, ja izašao, ubih se ja, Milomire. Oni se... Ali zašto? Ja završio se koncert, ja pokojnom Raki Đokiću kažem, molim te, izađi tamo, umuvaj se među one ljude. Ljude, vidi šta je. Slušni, šta pričaju oni, su oni zadovoljni uopšte bili večeras. I Raka se vraća, makar Miroslav je prezadovoljni, presrećni, nego oni nisu naučili na tu koncertnu komunikaciju, nemaju oni... Da. Šta može, da se ne brukaju. Da ti stave do znanja. Zato vi sad aplaudirajte. Da te ne umiraju. Nemojte da bude i večeras ovde kao u Obrenovcu. E sad, Miroslave, mi ovde imamo jedno drvo, ovo su plodovi, mi smo iz Mrčajevaca doneli ove jabuke. Dobro. Ovo je deo naše emisije, naši dragi gledalci. Ja ću da budem Adam, ako
Đure, evo. Naši dragi gledalci obožavaju ovaj segment. Ovde su plodovi i gorki, i slatki, i ljuti, i kiseli, kako kome koja jabuka zapadne i kako koje pitanje kome zapadne. Ja ću sada da uberem, a ja znam da pogotovo vama neće biti nikakav problem da nam odgovorite iskreno na koje god pitanje. Nije na jedno iskreno. Jel tako? I to je što, evo učimo sve. E, Miroslava je za vas sam izvukla pitanje. Koliko je teško danas sačuvati porodicu od raznih izazova? Od raznih izazova. Nije uopšte teško. Nije teško. Ako si siguran i u sebe i u svoju porodicu i ako uživaš poverenje svoje porodice i ako si ti pre svega taj koji drži to sve na okupu, nije to veliki problem. To se čini samo čitajući sve i svašta da je teško. Inače, po meni, iskreno, to uopšte nije teško. Bravo. Da vidimo kome smo, ovo je krupna jabuka. Da vidimo da... Pa za Marića. Najkrupnija jabuka je vama, Mariću, pripala. Da li vam nedostaje reality show Parovi i da li ste nešto naučili iz tog iskustva? Pa ja sam naučio to vreme neki svet koji ja nisam poznao uopšte. Ali to je kao u onim našim filmovima Crnog talasa, kao ona literatura iz predgrađa. Sam upoznao neki svet kojim se nisam družio. Ja sam mislio da ću ući kao pametan čovjek u neki svet. I najugledniji u istoriji sveta su tad pisali o meni, kaže, čovjek koji je mogao da postane filozof kao Bernardino Levi, to onaj što je protiv nas. Ili pisac Truman Capote, Doručak kod Tifanija, odlučio da napravi najveće đubre na svetu. I dobro, bilo i ta bruka prošla. Sad mi se javlja čovjek iz Hollywooda i hoće da snimi film o meni i o tome. Ja nisam mogao da verujem. Došla je ekipa, znači ne da oni angažuju ekipu snimatelja ovde, tonaca, došlo nekih Amerikanaca preko okeana s nekim kamerama. Jedan njihov mikrofon vredi više nego celokupna oprema na mojoj televiziji. I sad oni meni pitaju to, ja nisam mogao da verujem šta je to njih zainteresovalo. Iako tamo imaju i mnogo jači ti reality, tamo i dozvoljeno sve. I u raznim zemljama, u Rusiji ima gde šamaraju jedni druge, to su agresija, to kod nas. Mi smo 2-3 puta bili zabranjeni, ono, 48 sati, pa napuste crno. Ali bilo je ta zabava jedna i evo vidim da su ti ljudi dobili profesije i evo ih vidim u nekim drugim realitima. Oni će ceo život biti u realiti. Drugu profesiju nemaju. To je bila velika šansa za te ljude bez profesija. Šešelj kad se vratio iz Haga kaže, dve profesije su, kaže, nove u Srbiji koje ja nisam znao kad sam otišao u Hag. Pa kažem, ko je? Pa kaže, politički analitičar i ove starlete. Ja kažem, čuti, ti ćeš ući u istoriju kao čovjek koji je izmislio starlete pre nego što je otišao u Hag. On u Vendi, i on je to izmislio. Znači, takvi ljudi su napravili taj čitav jedan pokret starleta. Mene su pitali u samostanima katoličkim. Pitali su me u Tekiji na Vreu Bune, ono o zabrađeni, onim burkama, o događajima iz realitija. Ja ne mogu da verujem, pitali su me na Svetoj Gori, da oni to gledaju. I onda mi kažu, mi smo usamljeni ljudi, u manastirima, u džamijama, i oni gledaju to po celu noć, to je njima neka duševna hrana. Tako da, to je jedan fenomen koji je svetski fenomen i evo, u Americi su te reality zvezde poput te porodice Kardashians, najveće zvezde. Tu se dešava nevratne stvari. Ja sećam, kao mladić gledao sam olimpijadu u Minhenu. Pojavi se neki Amerikanac
pobedi u desetoboju Bruce Jenner. On je bio najveći atleta na svetu. I on je se oženio sa majkom Kim Kardashian. I ona mu je rodila najlepše žene na svetu sad. Manekenke. Kendall Jenner, Kelly Jenner. A onda je on izvršio plastičnu operaciju i umjesto otac postao i majka. Miljko... ali to je fenomen. Miljko, da vaša jabuka ne istruli dok Marić nastavi ovako neka, da priča. Neka, pa interesantno. Da izvučemo pitanje i za vas. Da. Najdraža batina uloga vam je koja i zašto? To pitanje mi često postavljaju i da ne bih sada od emisije do emisije menjao, daću opet isti odgovor. To je njegova uloga u filmu Još ovaj put i to je jedan, po znacima navoda, mali film Dragana Kresoje, gde bata igra jednog zatvorenika. Sa njim je u zatvoru Aleksandar Berček i bata dobija tuberkulozu, odnosno taj njegov lik, i on to ne zna. Miće Tomić, koji je upravnik zatvora, ga pušta i Berček, koji može vikendom da izlazi, u zatvoru se sprijateljio sa batom, izlaze zajedno. I tu se pojavlja takav niz emocija koje bata odigra u tom filmu, od komedije, on umire na kraju, od strahova, od gegova koje je pravio. Lane Gutović u jednom trenutku odlučuje da ukrade jednu devojku sa svadbe, pa mu tome pomažu bata i Berček, i oni beže nekim čamcem iz Pančeva i tako dalje. To je meni onako celog života bio omiljen film, zato što je nepoznat, a mislim da je tu bata ostvario divnu ulogu i nepravedno je zanemarena. A sad kad bi pričao o svim mojim ulogama po kojima je poznat i po kojima je dobio, to bi onda bio neki stereotip. Tako je. Miroslave, svi smo, čuli smo zapravo da ste upoznali delo doktora Mate, kako bi ga akcentovali, čuvari formule filmu. A profesor Mate, da. Da li ste, vi ste imali priliku da ga ugostite u Beogradu, tako? Ja sam ga i ugostio u mojoj kući, bio je na ručku kod mene i ono što, čak ne verujem da ni ovi scenaristi za čuvare formule... Znaju za to. Da znaju, otac profesora Mateja je bio sa srpskom vojskom na Solunu. I tad, 90 nekih godina tamo, kad je on dolazio ovde u Beograd, ja sam otišao i kupio sam jedna divna monografija Srbija 1914. 1918. bogato ilustrovano onako. To sam mu poklonio i naravno jednu flašu dobre rakije. Bravo. Iz moje šumadije. To je bila moja privilegija da sam tog čoveka upoznao. A upoznao sam ga zapravo, priča ide malo pre toga. U Parizu je živela jedna Milomire Zmaj žena po imenu Zade Đurović, inače je Baranka. Imala je humanitarnu asocijaciju, registrovanu čak pri Ujedinjenim nacijama, a imala je dostup i francuskoj vladi i redu malteških vitezova. Jedno smo mi radili humanitarno nešto za kliničko-bolnički centar na Bežaninskoj kosi. I Mate je poželeo, pošto je u Srbiji veliki problem rak dojke, a on je tu ekspert. Mate je poželeo da dolazi, dolazio je jednomesečno Milomire besplatno. Samo mu je JAT tad plaćao kartu i dolazio je to. Ljudi gore sa kliničkom bolničkom centru na Bežaninskoj koši znaju. Dolazio je jednomesečno besplatno na konsultacije sa pacijentima, pomagao im u edukaciji, šta znam, divan jedan čovjek. Eto, a mi smo uspeli da saznamo. Kaže, ne znam da iz ekipe filma, ali mi smo saznali. Milomire, koliko se često kao novinar koristite nekim raznim trikovima zarad te novinarske strasti? Jel postoji još uvek ta novinarska strast posle toliko godina takve karijere? Da, ja razgovaram i sa kriminalcima, i sa političarima, i sa prostitutkama. Mene interesuje život. Svi segmenti života. Tako da... Moja kancelara je još u dugi, na BK televiziji, nekim listima. Pa to je bila kao Kazablanka, to se ne zna.
ko su ti ljudi. A ko su najbolji sagovornici upravo tih ljudi koje ste sada nabrojali? Koju možda emisiju najviše pamtite, koje neki intervju da je na vas ostavio najjači utisak, a koja možda vam nije onako baš legla? Pa nije, ja sam otvarao sve te ljude. Nije lako razgovarati s ljudima da ti priznaju ono što nisu priznali ni policiji, ni tužiocu, ni sudiji, ni svojoj porodici. Jel snose oni posle toga neke posledice, obzirom da to javno tako kažu vama? Oni, to je već zastarelo, već su oni odležali za to. Teško je obnoviti taj postupak, ali bilo je opasno razgovarati kod mene. Jedno vreme su me ljudi izbjegavali. Mnogi ljudi su odmah posle moje emisije uhapšeni, već sutradan. Neki su se javljali, znali su, to su opasni ljudi, znali su oni da će biti uhapšeni. I oni mene zovu i kaže, koliko ti treba da montiraš opremu, sve? Pa joj kažem, no sad, stižem. Od te ljude sam jurio po 10-20 godina. A oni su znali da tokom noći će biti uhapšeni. A da li je moguće da se nikada niste, to ste izjavili, nikada se niste bojali za svoj život? Nisam, pa evo, ja sam neke ljude jurio po 30 godina. Bio neki najveći ubica UDBA, jedan Hrvat, Vinko Sindičić iz Rijeke. I živeo po svetu, ubio je jedno 30 glavnih ustaša. I po zatvorima bio, pokušao da ubije jednoga negdje 89. i pa opet u zatvor. Ja sam, čim se pojavio iz zatvora, odmah mu sude za neka ubistva u Zagrebu, ja pokušam da dođem do njega. Ne mogu nikako, on stavi na internetu neki kao svoj sajt i sad ti platiš 50 dolara da bi on otkrio neki novi krug tajne. Ja platim 50, 100, ono priča kad je on bio dečko na Rijeci, nešto bez veze. Ja ne mogu da nađem njegov telefon. I na kraju kažem, pa daj mi te tajne. Pa kaže, ceo svet hoće moje tajne. I na kraju sam postao prijatelj njegov. Na osnovu njegovog svedočenja su dvojica šefova državne bezbednosti Jugoslavije i Hrvatske dobili doživotne robije u Wiesbaden. A zapravo ključni dokaz za te doživotne robije je jedan moj tekst u Dugi. Ja sam izbjegao da svedočim. Ja sam rekao, pričao mi jedan čovjek sa imenom i prezimenom, da li je to istina, da li nije, nemam pojma, dao sam našoj policiji iskaz. Bojao sam se da me ne zvekne neko putujući po svijetu. I sad taj čovjek živi u nekom izbjeglištu u Milanu. Postali smo prijatelji. On se jedan put pojavio ovde kod nas u Srbiji, javio se Jovici Stanišiću, kaže, ja sam pobio tolke ljude, ko će meni ovo sada plati? U Hrvatskoj hoće da me streljaju zbog ovoga. Nek Srbija plati, kaže. To su interesantni ljudi, ja volim takve ljude. Jednom si, izvini. Ništa, samo izvolite. Jednom si, ima par godina, ugostio jednog čoveka, ja ga znam kao Zokija Robiju. Da, to je jedna interesantna... Ugostio si ga u onoj tvojoj... Jeste, to je strašno. Goli život. Jedna od najboljih priča. E, vidiš, ja sam Zorana upoznao pre tebe. 74. 5. godine u Frankfurtu, tad je pokojni Ljuba još bio živ. Ne, on je bio iz te generacije Ljuba, Čenta. Miki Sarajlija, Zoki Robija. Ja mislim da je Zoki još uvek živ. Živ je, živ je. Viđam se s njim. E, ali moram da ti ispričam... Jel ti ne remetim koncepciju? Ne, da čujem. Možda ti ispričam jedan moment iz tog, kad sam upoznao Zorana i tu kompaniju celu u Frankfurtu 74. 5. Ja nevin iz Mrčajevaca, nemam ja predstavu... A ovo svetski ljudi operišu po najvećim zlatarama, vilama. Pravu. I sad, kod Zokija sam čak i spavao. I vidim i da oni imaju neku žvaku. Ja ga pitam, jer to spremate neku akciju. A Zoki je bio vozač. Imali su nekog Buicka sportskog, još dorađenog. Majko moja, milo mi rekao, to aš da je bila.
A ja pitam Zokija kad su se razišli, Zokija, jel to spremate nešto, je mogu idite mi ja sa vama? Šta si rekao? Mogu da idem ja sa vama? A pa dži mene naivan, nevin iz Vrčajevaca, 24-5 godina. A neću ja da vam smetam. Samo da... Eto, zamoli Miroslav da ode na tu stranu. Ma si ti normal... Ne, etika. Sačuvali su. Etika, hoću da podvučem etiku. Jesi ti normalan? Gde ideš sa nama? A šta ako padnemo? To nama piše u opisu radnog mesta. Padnemo, odemo, odradimo to. Ja znam, gde ćeš ti? Imaš porodicu, pred tobom je karijera. Če ti to budalo jedno? Ti ne padne na pamet. Pa Zoran je sigurno 30 godina bio na raznim robijama. A jedan moj drug, veliki pisac Miodrag Bulatović, autor Ljudi sa četiri prsta. On je njih zaista vozio u pljačku. On se družio sa Sartrom. On je bio lični sekretar Salvadora Dalija. Ali najviše volao ove naše gangstere u Parizu. I on je išao s njima u pljačke. I on je mene upozorio. Kaže, slušaj, s njima. Nikad nikakva kombinacija. Mogu da ti plate piće, ali ti njima da platiš. Ručak, ali nikakva finanska kombinacija, inače će smatrati da si jedan od njih. I dobro, oni su svi imali i distancu, evo, kao i on. Oni su... Intelektualci obožavaju razbojnike, a razbojnice obožavaju intelektualce. I to su dva sveta koje se strašno privlače. Eto, otišli smo malo od teme, je li tako, Miljko? To je tema, to je život. Interesantno je, tako je, jeste. To je deo nekog naslijeđa. Pa to je život, da. Jeste, baš tako. Miljko, da li je tačno da je Batina poslednja želja bila da ga zameni Vojin Ćetković u remake filmovima Batinim? Da ga on, je li to istina? I da li će biti nešto od toga? Jako ga je voleo i mislim da u jednom intervju to rekao, kad su ga pitali ko bi mogao danas da bude Walter kad bi se snimao, da je on spomenuo Vojina. Mi smo se videli, ja i Vojin, jednom prilikom pre dve godine. Nažalost, nismo pričali na tu temu, ali pouzdano znam da ga je jako voleo i da ga je video kao nekog svog naslednika. Sada u kojim sve ulogama to ne znam, ali za Valtera sam siguran. Ali Miljko, s njim je neki Valter, ali nešto nije uspeo. Ja ne znam za to. Ja sam tek sad uspostavio odnose sa, da kažemo, kineskom tom nekom kulturnom stranom koji se jako lepo razvija i tek sad otkriva mnoge stvari. Znam da je Gaga Antonijević trebalo da radi most, da su ušli u pripremi i tako dalje, ali koliko ja znam, još to nije zaživelo. Ili bar ja ne znam. Miljko, koji vam je najteži životni trenutak bio? Meni? Da. Lično. Meni je sad palo na pamet nešto drugo. Vi večeras ovde imate 3M. Miroslava, Milomira i Miljka. Tako je. Kako je to ispalo slučajno. Bilo je puno iskušenja u životu, ali ako već pričamo o tom nekom nasleđu, ja sam pomislio kada mi se desio taj odlazak iz Srbije, ja sam bio 13 godina u Francuskoj, pomislio sam zašto baš ja, zašto se to dešava baš meni. I onda, kad čovjek pogleda oko sebe, svaka porodica, ali svaka porodica ima ozbiljan problem. Tako je. I onda sam sam sebi rekao, sad je tvoj moment da poneseš svoj krst. I sad moraš da budeš muškarac, sad moraš da budeš Srbin, sad moraš da budeš kamen, stena, oslonac svima ostalima oko tebe, koliko je to moguće. I to je onda deo tog vaspitanja, kako si vaspitan. Morat ću da uzim malo ja vode. Samo izvolite, evo. Nego nešto drugo sam teo da vam kažem apropo ove teme, a to je kolika je važnost čuvanja tih naših velikih ljudi koje imamo u svim segmentima. Činjenica je da smo mi, zahvaljujući takvom školstvu koje smo imali, potpuno izgubili tu vertikalu istorijsku i sa Ruđerom Boškovićem i sa, da ne nabrajam sada celu našu istoriju, koji nisu morali po definiciji da budu pravoslavci, ali su bili Srbi. E, to se zato dešava da se danas relativizuje Nikola Tesla, ko je, šta je, gde i tako dalje. Ali zato je važno da osnivamo te fondacije kao što mi sada osnivamo Batinu fondaciju, time se bavi moja najstarija ćerka Dina, koja će da bude u Kragujevcu. Jer je ona izabrala da bude u Kragujevcu i da ona živi u Kragujevcu. I ona se preselila u Kragujevac.
I to je onda ono prava Šumadinka, a nju je bata tako i zvao, kaže ti si moja Šumadinka. Da se prave filmovi, da se prave knjige, da se prave romani, da se prave monografije. I to je ono što mi moramo da damo kao generacija, kao svoj doprinos očuvanju. Jer bata, recimo, igra u 8 od 10 hrvatskih najboljih filmova svih vremena. I ono, potpuno je normalno ako mi ne sačuvamo tog batu kao našeg, da oni sutra mogu da kažu, pa to je naš glumac, evo igra u naših 8 najboljih filmova svih vremena i tako dalje. Prema tome... Kao i Boris Dvorniš da igraju u nas. Tako je. Ali mislim da ni oni to ne rade na pravi način kako bi to trebalo da se radi. Jer ja vidim recimo Francuzi kako čuvaju Belmonda, kako se bave. Oni su mu dali sad onaj most Birakem koji je jedan od najlepših mostova pored Eiffelove kule. Dali su mu kao promenada Belmondova. Znači oni o tome jako vode računa jer kao velika nacija znaju šta znači imati velikana. I ti se u stvari definišeš kao narod kroz te svoje velikane. Sad je skoro neko rekao, znaš kad je izašao album Bijelog dugmeta, onaj prvi koji je tad bio premijer. Mislim, ti znaš, ali 99% ljudi ne zna. Znači, mi našu istoriju upravo i pamtimo po tim velikim tako ljudima. Tako je. Miljko, vaša Dina je izjavila nedavno da je lepše na Kosmaju nego... Aha, to je ovaj Kosmaj Residence. Tako je. Evo da vidite. Čisto ovaj brošuru nego u Beogradu. Evo, izvolite, ja ću sada da malo izlistam, jeste Kosmaj Residence. Pa naravno, dakle, ovde je i priroda i evo da okrenemo. Život u zagrljaju sa prirodom. Vidite kako ovo lepo izgleda. Ako je tema ko smo i šta smo i kako da se sačuvamo... Mesto porodičnih vrednosti. I ja kao izvođač srpske, pre svega, muzike, bih i tekako imao nešto da kažem. Naravno. I to je vrlo bitan deo koji ovaj narod mora da sačuva. Muzika. To je vrlo bitan. Živeo si toliko u Francuskoj. I tamo su sve ovi popularni, i Madone, i Lady Gaga, i ne znam koji su bili pre njih, ali šansona... Nije broj jedan. Šansona se čuva kao oko u glavi. Tako je. Jer to je Francuska. Edith Piaf i Montaigne, ja znam ovu. Da, Charles de Gaulle. Ja sam, Milomire, nećeš mi verovati, 75. godine u Melbourneu bio na koncertu Charles de Gaulle. Tad je pevao She na engleskom. I znaš šta bi te bata sad pitao? U koliko sati? Nemojte da mi pobegne ovo. Misao, da. Vrlo je važno da mi kao narod sačuvamo i muziku svoju, narodnu. Vrlo važno. Vrlo važno, to je sastavni deo mog identiteta. To je DNK vaš, u stvari. Neka svih ovih drugih. Ovo je tržište. Bože moj, nek prave tamo šta prave. Ali ovo mora da se čuva. U kontinuitetu mora da se čuva. Ja gledam, Milomire, sigurno si bio u Minhenu u vreme Oktoberfesta. Šatre, kobasice one švapske, pivo, ona muzika sa onim šeširićima, percima. I to je to. Oni su od toga napravili... Svetski brend, to dolaze čarter avioni iz Meksika, iz Japana, da po milion ljudi... Pa dobro, i Guča je tamo poslala fenomen. Po milion ljudi dođe. A mi u Mrčajevcima su krenuli nešto kupusijada. Čuvanje jednog dela tvoje tradicije. Ja, kupusijada. Ne, to je sasvim okej. Kad vidimo Škote. Što fali? Kad vidimo Škote, onim suknjicama na Milano. Ja što sam slatki. A kad vidimo na Kaleniću Šumadinca sa onom žajkačom, ja seljak, što to mi radimo sebi? Zašto uporno bežimo od sebe? Ko smo i čiji smo, ali tako? Uporno bežimo od toga. A uporno bežimo od sebe, bez ikakve potrebe. Što je, skoro sam bio u prilici sa nekim mladim koleginicama da raspravljam o tome, Fado. Fado je portugalska narodna muzika. I što je sad Fado... veći fazon nego neki stari, izvorni, srpski folk. Kao recimo, prva ljubav, zaborava nema, samo osta tužna uspomena. Zaboravu neće biti kraja, puna bola. Koliko tu ima emocije? Tako je.
Naravno, što baš, kad ti pevaš. Baš tako. Milomire, toliko puta ste ugostili našeg predsjednika i sa njim ste razgovarali na razne teme. A da možete... Evo, odmah poslije Kristijana Vampula. Ona je govorila pitali... 17 minuta sa predsjednikom, a, vi sa njim? A odmah je krenuo moj razgovor, odmah poslije ove emisije, njene, koji je trajao 2-3 sata. I onda su počeli ovi da napadaju kako ja razgovaram, kako Kristijana Vampula. Šta biste vi pitali Bajdena da imate priliku? Da radite intervju sa njim? Bilo šta da ga pitam, on me ništa ne bi razumeo. Pošto ne razume ni svoje saradnike. Evo vidimo, traži mamu, vidimo kako se kotrlja ni stepenište. Tako da bi to teško mogao da napravim neki intervju s njim. Ali s Putinom možda bi znao. Šta biste njega pitali? Da li biste nam otkrili sad? To bi bila poverljiva stvar, ali bi bila dobra za Srbiju. Hajde sad, recite mi, da ja, evo, ja hoću nemo, da učim. Nemo, uradit ćemo mi to. Uradit ćemo, pitaću ga ja. Stvarno? Pa da. Imate u planu da uradite taj intervju? Pa da. Je li to moguće ili nemoguće? Ja i sa prijateljima i s neprijateljima. Pa ja sam htio da pomirim Srbe i Albance preko Haradinaja, pa mi nešto nije uspelo. Koja je vaša... To je recimo, pitanje koje ni jednom svom prijatelju ne bi, koji su došli na ovo, smeo da posti. Ja sam njega pitao, kaže, vi Albanci ste medicinski fenomen. Evo, droga kod drugih ljudi izaziva zavisnost. Jedino kod vas, Albanaca, nezavisnost. On je umro od smeha. Svaki moj prijatelj koji je došao na vas bi me bacio kroz prozor za neko slično pitanje. Radili ste intervjue sa mnogim ljudima, ali da li ima neko sa kim niste uspeli da uradite intervju, a da vam je bila onako baš posebna želja? Pa jesam, evo, recimo, htio sam napravim Banču Mihajlova. Čovjek koji je jedan od organizatora atentata na kralja Aleksandra. Ja sam njega jurio, jedan put sam u Rimu bio 3 mjeseca. I imao neke veze, čeko veze. To je bilo ono, kad su bile crvene brigade, oni crni teroristi, užas tamo, eksplozija na železničkim stanicama. Ja nisam znao da je on u tom času za te teroriste kao Karl Marx za ove komuniste. I on je za njih bio bog. I on je živeo na imanju nekog markiza. Ja nikako nisam mogao, vratno su ga tajne službe čuvali. I posle mnogo godina na sajmu knjiga u Frankfurtu ručam ja sa ćerkom Ante Pavelića Mirjanom i sa njenim mužem Srećkom Pšeničkom, koji je bio vođa neke najcrnje terorističke organizacije HOP. Kada, bre, toliko ste nesreća napravili s Srbijom, dajte uradite nešto dobro jednom Srbiju. Kada, šta ti treba? Pa kada, povežite me sa Vančem Mihajlom. A on je živeo posle odlaska iz Makedonije u kući Ante Pavelića tokom NDH u Zagrebu. I oni meni kažu, zove Kanadu, ovaj iz Kanade da će ti dati u Rimu, ovaj tamo, vamo. I ja to za pre podne okrenem 5 telefona i nađem čoveka u Rimu. I on kaže, dođi kad dođeš. Ja kažem, pa radim nešto, iduće mjesec ću doći kod vas u Rimu. Posle nedelju dana je umro. I tako da mi je to... Neostvarena želja. I kupio sam na Bugarskoj 3000 strana njegovih memoara. Ja sam uzeo da to čitam, da nađem tajnu o ubistvu kralja Aleksandra u Marselju. Ja listam tamo, listam gde nađem 3/4, kaže, dao sam jednog, Ante Pavlović mi je tražio jednog mog jakog čoveka, ja sam mu ga dao, taj je izvršio atentat u Marseju. To je ta jedina rečenica. Ja sam mislio da ću izvući ko zna šta. Evo, za kraj moram da vas pitam, obzirom da smo već uveliko probili ovaj termin, koju poruku biste vi poslali našim gledaocima upravo na ovu temu, ko smo i čiji smo? Budite ponosni što pripadate ovom našem narodu, koji ima jednu divnu istoriju, koji je plemenit, hrabar narod, nije idealan, svi mi imamo mane, ali budite ponosni, čuvajte ćirilicu, čuvajte svoj jezik, čuvajte svoju veru i budite i dalje, kao i uvek, široki, tolerantni i veliki. Hvala vam puno. Miroslave.
Pa ne bih ja imao mnogo da dodam na ovo. Ovo mi je tako fino sročio. To je to. Ne bežite od sebe. Baš tako. Pa evo, jedno vreme ovde je prevladao mišljenje da smo najgori. Prihvatili smo ono što su naši neprijatelji govorili o nama. Onda su nama govorili da se suočimo sa prošlošću, sa istorijom. I hvala Bogu da je to vreme prošlo i da mi ponovo govorimo ko smo i šta smo. Tako je. I da se time ponosimo. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Sad ću vam pokloniti od našeg generalnog sponzora, Dunav osiguranje. Izvolite po jedan poklončić. Hvala, hvala. Evo, za vas, Miroslave. Dobro. Dobit ćete još poklončića, da. Ono što je važno da kažemo kada je Dunav osiguranje u pitanju, sigurni u svoju snagu, tako glasi njihov slogan. Neke stvari nećete naučiti na obuci u autoškoli, a važno je da ih znate. Nije dovoljno što će vam neki poznanik reći kako je on prošao i posavetovati vas. Jer ako dođe do sudara u saobraćaju, treba poštovati zakon i etiku, ali i ostati pribran. Kako izbeći da zbog tog nepoštovanja procedure dodatno ne pogoršate situaciju i ne uspete da naplatite štetu? Znate šta trebate da uradite? Da idete u Dunav osiguranje. Naš generalni sponsor takođe. Naš generalni sponsor je i Poštanska štedionica, odnosno Banka Poštanske štedionice. Klijentima ove banke širom Srbije stalno su na raspolaganju i dve mobilne ekspoziture, banke na točkovima, kao i 640 bankomata. Banka Poštanska štedionica poznata je kao banka penzionera. Šta kažete na ovo? Jer kaže da je 900.000 starijih penzije prima upravo preko ove banke. Je li to tako? Tako je, da. Od nedavno, zahvaljujući projektima Studentska kartica i isplati studentskih i učeničkih stipendija i kredita, Poštanska štedionica prepoznata je kao banka studenata, odnosno mladih. Dakle, Poštanska štedionica može i za starije, i za srednje generacije. Nisu sve banke inostrane, domaća, jaka banka, jedan vek tradicije. Tako je. Imamo takođe sponzora peletara. Jel koristite pelet? Jel se grejete na pelet? Sperov, ne grejete se. Ja imam u selu pelet. Stvarno? Koji pelet vi koristite? Evo, ovaj Sperov mi možemo da preporučimo, odličan je pelet. Fabrika peleta Sperov je iz Varvarina i već 10 godina proizvodi najkvalitetniji drvni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Prvi je proizvođač u Srbiji koji poseduje licencu kvaliteta A1N+, još od 2018. godine. Dakle, Miroslave, sledeću grejnu sezonu da dočekate spremni, jel može sa ovim peletom. I takođe imamo Kosme i Residence. Kosma je najbolje čuvana tajna Srbije. Složit ćete se sa mnom, verovatno ste toliko puta bili na Kosmaju, u srcu neponovljive prirodne lepote Kosmaja, gde se šume sreću sa savremenim komforom, rodio se ekskluzivni Kosmaj Residence. Ovaj izvanredan kompleks zgrada nudi sve što ste ikada želeli za savršen život usklađen sa prirodom. Sad ćemo vam pokloniti takođe i od Kosmaj Residence jedne. Evo kesica, izvolite. Miroslave, dodajte Miljku, budite ljubazni. Hvala. Hvala vam puno što ste bili moji večerašnji gosti, što ste izdvojili vaše dragoceno vreme da dođete u studio i da budete gosti emisije Život kao takav. Ja verujem da ćemo imati razne neke teme da pričamo, a ne samo na ovu na kojoj smo večeras. Hvala vam. Hvala na pozivu, još jednom prijatno. Večerašnju emisiju završit ću onako kako i dolikuje, citatom legendarnog Bate Živojinovića. Trudim se da ne razmišljam mnogo unapred, živim dan po dan i uživam u svakom od njih, čak i kada je loše vreme, a mi to i vama želimo, da uživate u svakom narednom danu, jer možemo biti ponosni na to ko smo i čiji smo. Do gledanja.